Mini lokomotiva Deke Praseta. Deka Prase vozi Pepu i Đorđa svojim malim vozom Gertrudom. Gertruda je sjajan voz. A najbolje je što ima gume na točkovima, pa nam i ne trebaju šine. Idemo kud god hoćemo. Dekin vozić kaže ču ču ču, ču ču ču, ču ču ču. Dekin vozić kaže ču ču ču, ceo dan. Gospođa Zeka vozi odrasle na posao velikim vozom. Dobro jutro, Deko Prase. Opet se vozite tom igračkom. Gertruda nije igračka. Ona je mini lokomotiva. Aha, baš lepo. Doviđenja. Hajde vozi brže, Deko Prase. Ne mogu. Gertruda ne može da ide brže od ovoga. Veliki voz je jako brz. O ne, veliki voz se pokvario. Šta se dešava? Žurim na posao. O, gospođo Zeko, imate problema s vozom? Nije smešno, Deko Prase. Putnici će da bi zakasne na posao. Treba vam voz koji se ne kvari, kao što je moja Gertruda. Odlična ideja. Hajde, idemo. Šta? Menjamo se vozova. Preseljenje. Ali šta ću ja? Vi ćete da popravite veliki voz. Važi, ja volim da popravljam stvari. A baš zabavno. Vozimo se u igrački. Gertruda nije igračka, ona je mini lokomotiva. Naravno, ukrcajte se svi u igračku. Zar ovo ne može brže? Ne, Gertruda je spor vozić. Gospođa Krava čeka voz na sledećoj stanici. Šta se dogodilo sa velikim vozom? Zar se smanjio? Ne, ovaj voz je igračka. Gertruda nije igračka. Ona je mini lokomotiva. Polazimo! Deka Prase voli da popravlja stvari. Toliko interesantnih stvarčica. O ne, zastoj u saobraćaju. Gertruda može i po travi. Pa naravno. Doviđenja! Gospođa Zeka vozi prečicom. Pored bare, Zdravo, patkice! uz brdo, Hajde, Gertruda, možeš ti to! sve do sledeće stanice. Dobar dan, a gde vam je veliki voz? Veliki se pokvario. Danas vozimo ovu igračku Deke Praseta. Gertruda nije igračka. Ona je mini lokomotiva! Još samo jedna stanica. Ovo ide tu, a ono ide tamo. Deka Prase je popravio veliki voz. Kao nov. Poslednja stanica. Sada možete na posao. Čekaj malo, toliko smo sporo putovali da je kraj radnog vremena. Pa idemo onda kući. Ali ako budemo putovali Gertrudom, nećemo da stignemo do sutra. Zdravo svima, popravio sam veliki voz. Odlično, Deko Prase, preseljenje. I krećemo. Stoj! Šta ćemo sa Gertrudom? Kako da je ostavimo? Da, Gertruda! Ne brinite. Ponećemo i svoju igračku. Gertruda nije igračka. Znamo. Ona je mini lokomotiva. Tako je, Gertruda je najbolji vozić na celom svetu.